Ja iz iskustva znam da uništim nekome i posao i porodicu, ceo život. Kako si? Šta je ovo, Veljo? Desni kruši. Pretiš? Da ti obećavam da ću to da uradim. Naneli ste teške telesne povrede čoveku. Lepo sam vas pitao gde je Jako. Tu sam, sine. U Klinču, ponedeljak, u 20, na Prvom.